Najmlađi su ovoga puta igrali za najstarije. Članovi Kulturno-umetničkog društva Dragan Marković iz Zabrežja održali su koncert za korisnike gerontološkog centra. Meni je posebno zadovoljstvo što naši najmlađi na ovakav način pozdravljaju naše najstarije, ceneći činjenicu da je prosek starosti u našoj ustanovi preko 80 godina, a da je ovde prosek nekih 12-13 godina, onda to dođe lepa distanca i baš se lepo zabavljamo i družimo. Najmlađima su se pridružili i korisnici centra, pa se zajedničko druženje završilo pesmom. Mi imamo raspevana srca koja u svakoj ovakoj prigodi daju svoj doprinos i moram da naglasim tu dobru saradnju naših službi sa našim korisnicima. Između ostalog, tu ću najpre pohvaliti radnu terapiju i naše fizioterapeute koji u ovakvim prilikama snosi i najveći tereta da bi sve to lepo organizovali, da se ovako lepo družimo. Naravno, uz zadovoljstvo i podršku svih naših korisnika, naročito naših raspevanih srca. Do kraja oktobra ovakvih susreta biće još, jer je u okviru Dečije nedelje planirana poseta mališana iz predškolske ustanove gerontološkom centru.